Ne zapostavimo nikoga, promovišemo društvo za sve generacije, slogan je pod kojim se obeležava 1. oktobar, Svetski dan starih. Cilj je da se skrene pažnja na činjenicu ubrzanog starenja populacije. Naši stariji sugrađani okupljeni u klubu Doma penzionera tvrde da nikada nisu čuli za ovaj dan. Prvi put čujem da ima taj praznik. Nikada niste čuli? Nikad. Nija. Nisam nikad čuo da sam. Šta vam znači uopšte činjenica da postoji tako neki dan koji govori o starim ljudima? A mi imamo dosta praznika i bez toga, što bi rekli. Nama sve praznik. Pa mi to ništa ne znači. Šta će sad? Rođendan, starosti, slava, Božić, radni dan, neradni dan. Isto tera. Da li ste vi čuli za dan starih lica pre nego što ste danas? Nisam. Niste znali? Nisam. Ni na televiziji niste čuli da postoji da je 1. oktobar dan starih lica? Nisam čuo. I nemate komentar na to da ima... Nemam šta da kažem kad nisam čuo. Kakav je vaš komentar? Jel ste znali da postoji dan starih? Ja, Bogu mi. Ja sam dosta stara, nisam to znao. I da li vam to uopšte nešto znači što... U zemlji u kojoj je svaka šesta osoba starija od 65 godina i kada se procenjuje da u proseku jedan zaposleni izdržava baš tu jednu osobu stariju od 65 godina, postavlja se pitanje da li će smanjenje penzija doneti potrebne uštede za popunjavanje budžetskog deficita. Penzioneri koje smo anketirali smatraju da su mere vlade opravdane. Pa na nečemu mora da se slomi. Mislim da nisu ove neke velike uštede s ovim. Obzirom na broj penzionera, na broj, mislim da je to samo neki korak pod pritiskom urađen. Vlada treba njima da skine 50%, a penzionere da ne dira. Vlada bi trebala prvo da donese odluku da smanji broj poslanika, da se svedemo na neku meru. Mi držimo 250 poslanika kao bivša Jugoslavija. Danska drži 60. A gde smo mi sa našim tu? Gde? Prvo su to čačnuli prošle godine, pomenuli su i batalili. Prvo bi to trebali da skinu ta ministarstva, te poslanike, te kabinete, pa onda da ušparaju tu negde. A na penzionerima, 1000 dinara što je meni smanjio na 30.000, šta je to? Situaciju što smo sad skinuli, to je vrlo pametno i dobro. Jedino ne to spasilo, jer je sva sirotinja dobila svoje. A ovi su buržovani što kažu više što imaju, oni su oštećeni, a mi nismo ništa. Kao penzioneri nismo. Sigurno. Kakav je vaš komentar na to da u Srbiji jedan radnik radi, a jedan penzioner na svakog radnika dođe? Da li je to normalno i dobro za udruženje? Nije. Nije. To ne valja. To nije ništa dobro. U naše vreme se radilo, mi smo puno radili, samo ja sam radio sve u nekim lošim firmama i lošim penzijom. Samo to, toliko. Situacija u zemlji kakva je onda, mora da se uradi nešto ako može da ipak se reguliše malo ta situacija, znaš, teška, nemoguće. Kako žive penzioneri? Kako žive? Pa žive kako ko može. Nije neki život najbolji, ali eto, onako. Produženje ljudskog veka je jedan od najvećih uspeha čovečanstva, ali je ono i jedan od najvećih izazova. Uz prosečnu starost od 42,2 godine i udeo starih od 65 i više godina od 17,4%, Srbija je među najstarijim zemljama sveta. Starenje je kod nas intenzivirano, o čemu svedoči poređenje podataka iz dva poslednja popisa. Od 2002. do 2011. godine prosečna starost stanovnika Srbije povećana je za 2 godine. Broj mladih do 15 godina se smanjio za 150.000, a broj starih od 85 i više godina je gotovo dvostruko veći i sada iznosi 81.500. Ovo su podaci koje ističemo na današnji Svetski dan starih lica.